Aleksa iz Zrenjanina i Željko iz Korbije iz Engleske dolaze na scenu. Kreće prvi Aleksa Lalović, 26 godina, u pratnji majke i devojke, dobrodošle. Snežana Đurišić, moja mentorka, sa njom je radio, to je žena mojih snova, Jay, prva pesma. Da čujemo kako je to Aleksa pripremio. Veselo je društvo vaše, sa vama je ona sada. Moje misli, moje želje, njoj su nežno upućene. Veselo je društvo vaše, sa vama je ona sada. Moje misli, moje želje, njoj su nežno upućene. To je žena mojih snova, mojom dušom toplo vlada. Gledaj, druže, divan svet, sad što činim nije gre. Poslaću joj žutu ružu i sa njom želje moje. I da ljubim usne njene, samo njene, samo njene. I da ljubim usne njene, samo njene, samo njene. Bravo, bre! Četiri glasa za sada dobija od žirija Aleksa, Viki, Đorđe, Ceca i Ana. Hvala, idemo dalje, prebacujemo se na poziciju broj 2. Željko Trbojević, koji nam dolazi iz Korbije iz Engleske, radio sa Miligramom, 33 godine ima, ima suprugu i troje dece, dva sine i ćerku. Nekako s proleća, Crvena jabuka, prva pesma. Jel vi isto živite u Engleskoj ili? Da, da. Jel tako? Da, da. Kako s proleća, uvijek meni do luda. Neka čežnja tamna i tiha mudrost davna. Spuštam ja stare kofere na perone sudbine. To je miris zrelih godina. Moj kaput baš je težak, najdraža. Nekako s proljeća ja se sjetim starih drugova. Probude se u meni svi derneci pijani. Tad nosim stare cipele jer one znaju moje ulice. To je boja crnoponoćna. Moji koraci baš su teški, najdraže. I opet taj osjećaj samoće, kad neće niko mene krene i hoće. I opet mrakom svoje pjesme boji pijano čega za usnama tvojim. Jer sav sam ti odludila, nekako s proljeća. I sav sam ti odludila, bez tebe s proljeća. Dragan Stojković podelio svoje glasove i za kandidati 1 i 2. Prvi glas za Željka, dakle od Dragana. Ponovo Aleksa Lalović iz Zrenjanina. Odlaziš od mene, Haris Džinović, druga pesma koju je pripremio ovaj momak iz Zrenjanina sa Snežanom. Ah, da mi je da te vidim tu. Thank you.
je nam. Čaša, odlaziš od mene, otići negdje daleko, ponesi ljubav svu, tamo gdje te čeka neko. Odlaziš od mene, otići negdje daleko, ponesi ljubav svu, tamo gdje te čeka neko, tamo gdje te čeka neko, tamo gdje te čeka neko. Sada i dalje ostao na 5 glasova, posle druge pesme. Ponovo Željko treba i više. Pekar, lekar, apotekar, kolar, stolar, mogao sam biti ja. Bilo šta! Knjigovezac, staklorezac, vidar, zidar, mogao sam biti ja. Bilo šta! I kritičar, i političar, i pedagog, i demagog, policajac ili pajac, bilo šta! Bilo šta, bilo šta. Mesar, tesar ili klesar, kovač, kovač, mogao sam biti ja. Bilo šta! Mlinar, vinar, veterinar, kuvar, čuvar, mogao sam biti ja. Bilo šta! Datilografi, fotografi, scenografi, geograf, polubesnik i bolesnik. Bilo šta, bilo šta, bilo šta. Lepo je meni govorio tata, mani muzikante, važna je škola, socijalno, zdravstveno i redovna plata, a nisam mogao bez roke, oh, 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 rock'n'rolla! Yeah, lepo je meni govorio tata, mani muzikante, važna je škola, socijalno, zdravstveno i redovna plata, a nisam mogao bez rock'n'rolla, oh, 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 rock'n'rolla! Za sada tri glasa ima Viki, Dragan i Ana su dali glasove za Željka. Bilo šta! Prednost prvome, Đorđe David i Ceca, Marija za sada nikome. Kresu mi Željku i Kosu, ali dobro sad. Bilo šta! Datilografi, fotografi, scenografi, geograf, polupesnik i bolesnik. Bilo šta! Bilo šta, bilo šta. Lepo je meni govorio tata, mani muzikante, važna je škola, socijalno, zdravstvena i redovna plata, a nisam mogao bez rock'n'rolla. Lepo je meni govorio tata, mani muzikante, važna je škola, socijalno, zdravstvena i redovna plata, a nisam mogao bez rock'n'rolla. Da vidimo 5-4, 5-5. 6-5, 6-7, 6-ica, 6-5, bravo, čestitamo, Aleksa prolazi direktno. Nemo da smo priželjkivali, Aleksa Lalović iz Zrenjanina i Snežana. Bravo Snežana, još jedan takmičar u četvrtom krugu. Bravo za taj uspeh. Hvala vam kolege. E sad, Trbujeviću, ti opet bez gitare, a bila ideja da se desi neka gitara. Dobro, čućemo i Milijevu završnu reč, u svakom slučaju još jednom da predstavimo Željka iz Engleske. Eto, glas se deli od onog direktnog, ali šta je... Željko iz Engleske, iz Lestera, tačno, je li tako? Kaže mi, ja gledam ovde na monitoru dole, backstage, su ovo tvoje deca? Jesu. Svi troje? Svi troje. Svi su iz Engleske došli. Bravo. Val ti vera, i svi ste došli iz Engleske. Bravo. E, bre, ovaj Đole mogu da da taj šesti glas, da odletite iz Engleske. Čekaj samo moment. Čekaj samo, jesu svi rođeni u Lesteru? U Ketteringu, Korbi, u stvari. Pa mislim, u Englesku, je li tako? Da, da, u Englesku, da. I kako govore? Pa, govore i naš, to moraju kući. A kad se otvore vrata, kad izađu van, onda mogu i španski, i engleski, koji hoće. Stvarno? Mama stroga. Mama stroga. Ja rekao, to ti čvrsta ruka, ono. Znači, stvarno znaju i naš jezik i engleski, i španski. A španski ne, to se šal. A to... Dobro. Evo, rezultat je 6-5. Evo, Đole, ajde, Đole, sad ćeš ti to da kažeš kako to rockerski... Vrlo jednostavno, razlika je, bez ikakve ljutnje, razlika je apsolutno na kandidatu broj 1.
jer si ti to salio toliko milozvučno i toliko lepo, što se mene tiče, toliko, toliko tačno, toliko emotivno, da jednostavno samo mogu da ti kažem bravo. Hvala. Ništa više. Kad je u pitanju kandidat broj 2, ja sam ovu razliku morao da napravim, evo iz kog razloga. Zbog druge pesme. Jedino gde si bio tačan, to je izvikivanje. Rock'n'rolla! I to. Sve ovo između što se peva je bila stvar gde si se jurio sa tempom. Jurio sa ritmom, ogroman broj falševa, i zbog toga se rock'n'roll muzika možda u ovom takmičenju tretira, jer je to varijanta za seniti prostotu, kao ja sad izletim, kao drmnem glavom dva puta i tako dalje. Rock'n'roll je muzika koja mora se peva. Ja ću se samo setiti mojih početaka, šta znači pevati dobro rock'n'roll u podneblju odakle dolaziš. Znači, ti si odakle? Iz? Rođen u Osijeku. Znači, iz Hrvatske. Sada ja tebe ne podsjećam šta su sve Hrvati dali kad je rock'n'roll u pitanju. Meni je Topić rekao ovako, mladiću, moraš prvo naučiti pjevat ono što je tvoj nacionalni melos, izgradit ono što u tom nacionalnom melosu postoji kao zadatak. Pa kad to savladaš, sigurno ćeš biti odličan pjevač rock'n'rolla. Znači, ovo, druga pesma je u pitanju, je bilo izvikivanje. Prva, šarmantno, drugo, mnogo loše. Je li ima neko, Cece, izvoli. Uopšte se ne slažem sa tobom. Odmah da kažem... Tako je, bro. Totalna gomila gluposti. Dobro, mili, ne lupeta, jebite. Ne, ja ću da ti kažem. Ma mili, ti znaš da to što pričam je stvar koja... Pa nemoj uletati da, znaš, ti sad kao... Ja sam, znači, ona nešto kaže, a ti na to se nadovežeš. Prvo, nemoj da se šlihtaš, ceci, drugo, pusti je, da završi. Ja nemam to, nisam ja nigao. Pusti je da završi, pa onda mi kaže šta imaš. Ja sam... Samo veruj mi, izvikivanje ti je jedino bilo od kako treba, sve ostalo si jurio, majstore. Nisi bio u tebi. Dobro, to si rekao, daj da čujemo sve to na nas. Kaže, uopšte se ne slažem, ali počet ću od kandidata broj 1. Dobio se odmah od prve pesme od mene podršku, jer mi se to jako dopalo. To stvarno je bilo i emotivno i lepo i čuje se da imaš kristalno čist glas, a te sitnice manje, više, gore, dole. Snežana, pričam. Pa, smeta mi Saša. Moram da odgovorim direktoru na pitanje. Nije tačno. Ignoriši ga. Nije tačno. Opet oni pričaju. Hoću da kažem da se kod tebe čuje fino, precizno, da ti znaš da pevaš. Ja ti čestitam na direktnom prolazu. Što se drugog kandidata tiče, u svo uvažavanje Đoletovih primetbi, ja smatram da si ti odličan za ovu scenu, da si nas podigao, da je odličan izbor pesama, čak si mi se mnogo više dopao u drugoj pesmi nego u prvoj, jer si nam dao onu tvoju energiju koju mi kao žiri volimo i nagrađivali smo sve ovo vreme. Tako da, želim ti sreću u Barašu. Hvala puno. Slažem se sa Svetlanom. Maro, izvolim. Kandidat broj 1, Aleksa, odlična prva pesma. Toliko si je lepo pevao da, stvarno što se mene tiče, druga mogla i nini morala. A možda i stvarno nini morala, jer ti sa tvojom bojom glasa ne znam koliko si kompatibilan sa Harisom. Tako da mislim da su sve karte stavljene na prvu pesmu i druga koveli. Onu koju znam, sigurno, ajde, pevaću. Ali si bio dobar. Stvarno si bio dobar. Prva pesma, top. Kandidat broj 2, odličan i interesantan. Sad ne znam koliko ti možeš da napreduješ u takmičarskom smislu, pa da iz kruga u krug daješ još više, još više, još više. Ili je to naprosto taj Željko Trbojević i to je to, malo levo, malo desno. Samo da malkice porazmisliš o tome i ako se tvoj mentor bude složio nekada u nekom sledećem krugu, molim vas, nađite matricu i otpevajte nam pesmu Riblje čorbe iz filma Tesna koža. To niko nikada nije pevao, a pesma je ludilo. Naći ćemo matricu, nije problem, šta? Da. Mala ideja. Ceo album taj je ludilo. Da. Ana? Aleksa, sjajno, perfektno. Samo imam ogromnu zamerku da ti dam. Nema gledanja u pod više. Ovo je treći krug, dete. Mislim, dete si, 26 godina. Neću tolerisati u sledećem krugu, neću ti dati glas, budeš li gledao u pod i ne budeš li se obraćao nama i gledaocima, naravno i publici ovde. Znači, ja shvatam da to tebi treba koncentracija, ali
Ti si pevač, ovde si došao Nikice. Da nas zabaviš i da nam se obratiš svakom pojedinačno. Dakle, na tome radi do sledećeg kruga. Izvinjavam se, Minđuša. Željko, što se mene tiče, ti si bio perfektan večeras. Hvala. Dobro, Boska. I završio, Ana. Jesam, izvoli. Epo ovako, prvi kandidat, Boga mi je bilo sve jako dobro. Ovo što ti je Ana Bekuta rekla, ja bih malo drugčije samo pokušao da približim. Postoje veliki pjevači koji zažmire ili gledaju u pod, ali se strahovito obraćaju. Lijepo je to što ti koncentrišeš se pa pjevaš, ali sve ono drugo što traži, što nadoknađuje šarm, šarmiranje, moraš onda iz sebe izbaciti. Druga pjesma, potpuni poromašaj. Ali pjevao si čisto, pjevao si ubjedljivo, pjevao si tako kako si pjevao, uz sitne male zamjerke, ja ti čestitam. Hvala puno. E sad, što se tiče ovoga Engleza Trbojevića, vidi nešto. Ja se obradovao prvoj pjesmi vjerujući da ćeš ti da to odvališ. Međutim, to je pravio jedan sigurno najbolji pjevački autor ili kantautor, gospodin Monteno. I to je jedan sarajevski šmek. Naročito u onom dijelu kad dođe i opet taj. To je neki ča-ča-ča i opet taj. Ti si bio ravan, brate, kao tvoja Slavonija. Ništa. To je moje mišljenje. Pjevao si ti fino, čisto to. Ali prosto si počeo, tu bi se malo složio i sa Đoletom u drugoj pjesmi. Mene si šarmirao, kako on kaže, prostotom. Ne bi ja bio grub, ali eto, ponavljam, izvini Đole što tebe parafraziram ili već... Slobodno, slobodno. Međutim, suviše si počeo da kalkulišeš zicerom, da prođem sad sve i onda se sve pretvorilo u jednu kalkulaciju, a taj sarajevski šmek i to niđe nije bilo. Druga pjesma, ja sam ti zbog to, ja sam ti odmah i na prvoj dao, jer sam prosto, znaš, ono, razgali mi dušu. Eto, znači bili ste obojca jako dobri i jako ovaj, isti ste bili loši. Ovaj u drugoj pjesmi nije bio na nivou, a ti u prvoj. Ako kažeš da su bili isti, to znači da su da trebali da dobiju... Dao... Ne, to znači da su trebali da dobiju obojica po šest glasova. Ne, to ne kaže. Ja sam glasao i obrazlaže moje glasove. A šta ja mislim, to ćeš ti riješiti kasnije. Dobro. Generacija, izvoli. Mrzim kad me pitaš na kraju i kad svi već sve kažu i sad ja trebam da smislim, ne znam šta. A ti sad treba da zašećeriš to lepo. Pa čim da zašećerim kad su sve rekli? Šta da kažem? Pa imaš svoje mišljenje. Svega, imam naravno da imam svoje mišljenje, ali sve je već rečeno. Pa pazim, Popoviću, mene ostavi uvijek za kraj, molim. Obojica su bili isti u smislu ili 5-5 ili 6-6. Da li je realno da bude 6-6, ne znam. Ali obojica su imali po jednu dobru i jednu lošu pesmu. Mislim, to je rezime svega kad sve ovako skupim i stavim na gomilu što su rekle sve kolege, a ja se slažem s tim, isto mislim. Sneška. Ja se ne slažem sa tim da je, kad je Aleksa u pitanju, da je imao dobru i lošu pesmu. Imao je dobru, odličnu i neku, i možda drugu koja je manje dobra, ali loša sigurno nije bila. Aleksa, čestitam ti. Primedba koja ti je upućena od strane Ane pa i Bosanca, a to je to gledanje u pod. Može da ide meni na terec, jer sam savjetovala sve njih da se skoncentrišu, ako im je trema i frka da gledaju u žiri, da sagnu glavu, da je bitno da dobro otpevaju. Obzirom da je treći krug završen, u četvrtom i nadalje, ako Bog da zdravlja, ćemo raditi na tome da se pokaže taj lepi osmeh, taj šarm koji imate i tako dalje. Pevao si odlično. Čestitam ti. Mili. Znam, Željko, to što kandidat treba da pokaže na ovoj bini i to što si ti pokazao, to je tačno ono što mi tražimo u ovom šovu.
I to je, evo, pet članova žirija je to potvrdilo. I moram da ti kažem, to što nisi dobio šesti glas, nisi oštećen. Oštećen je šou. Ali nadam se da ćeš ti proći dalje u baražu, jer mislim da ta energija koju ti nudiš ovdje, da je to nešto specijalno, da je to pozitivno, da je nešto tačno što nama treba. E sad, nije bilo šest, nema veze. Šou nije oštećen, oštećen je po tebi on, a šou je dobio time što će ovu drugu pesmu pevati u baražu još bolje da ga čujemo. Eto. Da, i uživat ćemo svakako ponovo u toj interpretaciji. E sad, situacija sa glasovima, vidite kakva izgleda, da su ovo sitne, ali i bitne zamerke, jer su dovele do ovakve situacije. Aleksa, čestitamo ti, pripremi se za naredni krug, poradi na tim nijansama i naravno Željka iščekujemo jedva u baražu. Mislim da to misli i ovde veći deo naše publike, a sigurno sam i dragi gledalci.